Ja sam Slađana Mislavarić, direktor Korla i posebno mi je čast i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim danas i da poželim dobrodošlicu našim prvacima, kao i svim roditeljima, bakama i dekama koji su danas odvojili vreme da ovaj najsrećniji trenutak u životu svakog učenika podele sa nama. Ono što je bitno da vam još kažem, da posle mog ovog uvodnog dela i pozdrava slede priredba koju su pripremili naši učenici, koji su već sad veliki, krenuli u peti razred, koji su zajedno sa svojim učiteljicama za vas pripremili jedan zaista kraći program zbog ove najavljene visoke temperature, kako bismo svi ostali čitavi u narednih sat vremena i sačekali našu decu da izađu iz učionice. Procedura je sledeća. Po prozivci svaki učenik prilazi svoje učiteljice i zajedno sa njom ulazi u učionicu. Ostajemo maksimalno do jednog školskog časa danas. Bilo bi dobro da deca sutra ponesu dve sveščice kako bi nešto crtali i radili. Sutra, to će im reći učiteljice, ali prosto da deca ne zaborave, ipak je ovo onako dan puno uzbuđenja za sve nas. Da ponesu sveskicu u badantićima i u malim linijama, tako da vi to obezbedite da oni sutra ponesu zajedno sa pernicom. Još jedno obaveštenje za vas, sutra u 16 časova imat ćemo prvi roditeljski sastanak gde ćete dobiti sve ostale potrebne informacije i sva pitanja koje možete postaviti našim učiteljima, odnosno terenskim starešinama. Ja toliko, nadam se da ćemo uspešno sarađivati, posebno mi je drago što ste odabrali našu školu kao mesto gde će se vaša deca dalje obrazovati. Hvala najlepše i vidjet ćemo se svaki od narednih dana. Hvala vam!